Može li pradedina livada da postane biznis, a dedina ljubav obaveza da se kuća ne prodaje? Može, ako je dedovina na jednom od najlepših mesta u Srbiji. Zato idemo na Zlatar da pomognemo mladom domaćinu. Poštovani gledaoci, ako ste očekivali da postoji neka epizoda bez kiše, pogrešili ste. Uživajte. Moja dedovina, petak u 20:50 na Prvom.